Prvo, da ne zaboravim, ja želim da se zahvalim na početku profesoru doktoru Vladimiru Đukiću, državnom sekretaru i zameniku ministra zdravlja Republike Srbije, što se odazvao našem pozivu i dao nam veliku podršku svojim prisustvom na ovom našem skupu, što je veliki dan i za urologiju, a i za grad Pirot. Također se zahvaljujem i gospodinu predsedniku Skupštine opštine Pirot, zbog toga što je i predsednik Vasić i znači Skupština grada Pirota uvek su, koliko ja znam, od početka osnivanja pa do dana današnjeg podržavaju održavanje ove škole. Drugo što mogu da kažem, to je da je ovo veliki dan, znači, za srpsku urologiju. Posle određenog vremena, znači zastoja, mi ponovo aktiviramo i de novo održavamo školu operativne urologije u Pirotu i mislim da se ona više nikada neće prestajati sa svojim radom. Mislim da su teme izvanredno odabrane i da su predavači takođe vrlo, vrlo dobri i da će pogotovo mlađe kolege imati benefit od ovoga. Druga stvar koja je ovde bitna, koju hoću da potenciram, jeste to. Mi smo ove godine osnovali, ili prošle godine, izvinjavam se, osnovali Srpsko urološko društvo koje danas broji 230 članova. Znači, ovo društvo zajedno sa bolnicom u Pirotu, znači, održava ovu školu ovde u Pirotu, plus toga Srpsko urološko društvo je imalo ove godine vrlo velike aktivnosti. Posle Zlatibora, evo sada imamo Pirot, pa onda imamo docent Bašić u Nišu, pravi jedan 3. oktobra vrlo lep sastanak, pa onda imamo Prolom banju, pa onda imamo Beograd u Akademiji nauka, profesor Džamić i ja, o tumorima bubrežnog parehima, tako da imamo, znači, vrlo, vrlo jednu veliku aktivnost i nadam se da će to trajati i da neće prestajati. I na kraju, samo da pomenem doktora Miroljuba Vasića, bez njega, znači, ova škola ne bi ni bila. On je bio jedan veliki entuzijasta, direktor bolnice tada u Pirotu, znači, i na njegov predlog, inicijativu, mi smo ovu školu i osnovali i red je da ga pomenemo, jer će njegovo ime kroz održavanje ove škole i živeti. Hvala lepo.